Ajde da vidimo, Marijana, šta kaže ova leva strana kad je narodno stvaralaštvo u pitanju. Leva strana, pa mi smo u lepom društvu, lepe devojke, lepi modeli. Vera je autorka svega ovoga i ona će nam reći o tome. Ja se bavim izradom narodne nošnje, originalne zapravo narodne nošnje još od 90. godina. Sada, u zadnje vreme, obzirom da naša tradicija, imam utisak kao da jenjava, kao da se gubimo, da je zapravo gubimo, ja sam odlučila da počnem da se bavim etno modom, odnosno da za naše zapravo lepe devojke radim haljine, tunike, modele, da na taj način i ne zaboravimo tradiciju, a ovako i da je održimo i da u buduće nastavimo da se oblačimo kao nekada naše mame. Jer današnje devojke traže da obuku neki ovakav model, neku ovakvu haljinu. Postoje li prilike kada se nose baš ovakve haljine? Pa postoje prilike zapravo, ali to su prilike poput manifestacija. Neki malo izazovni, smeli modeli se koriste za grad, izlaske i tako. A inače, klasična naša haljina je uglavnom i zatvorenog tipa i nekih i materijala malo specifičnih, ali uglavnom sve više. Sa narodnim motivima. Evo, molim jedan veliki aplauz za ove devojke koje nose ove predivne modele.